Ukoliko imate neko pitanje, izvolite. Gospodine Šapiću, Nemanja Tonić, Informer televizija. Evo, prvo pitanje, kako komentarišete ovo cepanje opozicije? Prvo su se kleli jedni u druge, a sad se, da tako kažemo, drže na nišanu. I drugo pitanje, nema nigde Vlade Obradovića, kandidata opozicije, nije bio ni na privremenom organu kada se donosila odluka o dodeli pomoći roditeljima đaka od po 20.000 dinara. I da li je tačno da je Dobrica Veselinović glasao protiv te odluke? Pa neću komentarišati, stvarno, zato što šta sam imao da kažem, davno sam rekao, na žalost ili na sreću, sve što o čemu sam govorio danas se ostvaruje. Imam posla i moram da u ovim vremenima koja nisu laka za grad Beograd zbog načina funkcionisanja i zbog privrednog organa da učini sve da ljudi to što manje osete, a oni su sebi i ovim sada rekli mnogo više. Nemam ja vremena da se njima bavim, jer da sam se njima bavio na način na koji su oni to verovatno očekivali, pretpostavljam da ništa do sad ne bih uradio. Tako da, dovoljno to govori o njima, a ljudi koji su im bilo kom momentu i verovali, nek porazmisle malo da li će im ikada više na bilo čemu verovati. Što se tiče Obradovića, ne znam. Nestao je u akciji, negde ga nema. Zašto ga nema, to morate njega da pitate. Nije bio na privremenom organu, iako je to bio važan privremeni organ, jer smo donosili odluku o dodeli 20.000 dinara svakoj porodici po školarcu, po detetu koji ide u osnovnu i srednju školu. A da, Veselinić je glasao protiv. A pitajte. Mislim da nisu glasali ni za što, bilo je mnogo dobrih, pa i ovu odluku mi koju smo doneli, ni za nju nije glasao. Ovo vezano za zone. Nije glasao. To je. Izvolite. Radoslav Kažigić, Insider televizija. Samo ću vas zamoliti da gledate ka kamerama, jer smo nezgodno postavljeni. Ako gledate ka meni... A nemojte se ljutiti, ja ovde da glumim baš ne mogu. Dobro. Gledam onoga sa kim razgovaram. Dobro. Izvolite. Kent Kart je međunarodnoj arbitraži za investicione sporove u Vašingtonu. Svetske banke podneo tužbu protiv Srbije na iznos, kako ste vi rekli u javnosti, od 17 miliona evra. Cooling period je prošao 6 meseci posle 28. maja ili cooling off period. Da li imate saznanja da ipak postoji mogućnost ili raspoloženje države i Kent Karta da pregovaraju o eventualnom mirnom rešenju spora, je prvo pitanje. Drugo pitanje je, s obzirom na to da od sredine juna prošle godine traje nabavka nove opreme za naplatu i praćenje gradskog prevoza, da li možete da nam kažete koliko kompletno košta ta oprema? I treće pitanje je vezano za današnji događaj. S obzirom na preporuke ODIR-a koje kažu da je zabranjeno voditi funkcionerske kampanje, samo da nam kažete jasno da li ste danas ovde u svojstvu predsjednika privremenog organa ili u svojstvu kandidata za gradonačelnika. Hvala. Evo treće da počinje. Ja nisam spomenuo ni jednu bilo koju stranku, bilo koju partiju, čak nisam ni o izborima ja govorio. Ja sam ovde apsolutno kao predsjednik privremenog organa i skoro u 90% mojih pojavljivanja sam u tu svrhu bio i nikada nisam mešao stranačke stvari. Mislim da je to barem u mom slučaju kristalno jasno, niste vidjeli ovde nikada ni na jednom mom nastupu, to jest obilasku stranačka obeležja. Kada posećujem naše stranačke aktiviste, to je jasno podeljeno i to morate biti fair da ja te stvari nikada do sada nisam mešao, tako da to je neupitno i zato na tome ne insistiram da izgovaram kada ova druga tema, kada nikada nisam te dve stvari mešao. Što se tiče tužbe, da, oni su za ugrožavanje strane investicije, već kako se zove državu Srbiju. Da li će država Srbija da se s njima dogovara? Ja verujem da neće. To jest, siguran sam da neće, jer smo mi podneli krivične prijave protiv čitavog tog aparata, to znate, gde se ispituje potpisivanje tih ugovora i koji je interes grada bio, pod kojim uslovima su oni potpisani. Setite se tada, ja sam namerno, ja sam ovaj podatak iznao, ne biste ga ni znali, da ja nisam rekao pre dva dana na televiziji da je 17 miliona eura tužba koja je upućena. Ja sam namerno taj podatak iznao, ali sam primetio da upravo oni koji su se najviše tada pozivali na potencijalnu tužbu i na velike, na stotine miliona eura, citiram sada,
stotine miliona eura odštete koje će grad morati da plati, sad smo došli na 17 miliona eura zahteva. A obično zahtev ide na višestruko veću cifru nego što očekujete. Zahtev. To je tako otprilike u, tako to funkcioniše u toj pravnoj praksi, ali vidjet ćemo. Niko nije izašao od onih koji su mene optuživali da ako raskinem ugovor sa Bus Plusom i Kent Kartom, da će biti na stotine miliona eura štete po grad Beograd, jer je to 10-godišnji ugovor. Pa sad kad oni kažu 17, ovi ćute. To je prvi par rukava i bilo mi je važno to da kažem. Što se tiče tih 17, ja sam ubeđen da ne možemo ni blizu toga da dođemo. Ako bude bilo i nečega, ja cenim da ne može bude preko milion eura. Podsjetit ću vas, ti ljudi su kontrolisali sistem od preko 200 miliona eura grada Beograda. To je sav novac išao kroz njih i to više od 10 godina. I potpisani novi ugovor na novih 10 godina. Njihovi zvanični prihodi su bili između 100 i 300 hiljada eura godišnje, to jest zarada, profit te firme, zvanična. I po svim logikama na to mogu da se referišu što se tiče potencijalnog gubitka, ali mi ćemo dati dokaze da je ugovor bio štetan po grad i da ne treba ni to da dobiju, nego obrnuto, da oni treba gradu da isplate određena sredstva i za to spremamo upravo krivične prijave koje smo podneli i mislim da tužilaštvo krenulo to da ispituje. Mi dajemo na uvid upravo ugovore koje su po nama bili apsolutno potpisani bez ikakvog osnova i logike. A sad se to nadovezuje na ovo drugo pitanje apropo opreme. Mi smo, nažalost, morali da kupujemo opremu koju smo već jednom platili. Kad kažem mi, ne ja, ali grad Beograd, nisam ja bio tada tu. Baš po tom ugovoru koji mi osporavam. Oprema koju je platio grad Beograd i koja je bila u vlasništvu grada, imala je samo jednu malu začkoljicu, ili već ne znam kako da je nazovem, a to je da nije mogla baš da se koristi. Znate, ja sam vam kupio televizor, ali vam nisam dao kabel za struju. Možete gledati koliko hoćete televizor koristiti, ali nemate kabel. I postoji samo jedan kabel koji je kod mene i on je moje vlasništvo. Ali, evo, televizor je vaš, mislim, vi ste ga platili. E, tako je taj ugovor funkcionisao s njihovom opremom. Grad Beograd je imao opremu u svom vlasništvu, ali nije imao šifre koje su po ugovoru ostale njihove. Zamislite vi taj bezobrazluk. I zato smo imali onaj problem prošlog leta, 2,5 meseca smo bili bez GPS sistema, ako se sećate, pa smo morali ručno i da brojimo autobuse i to jeste bio objektivan problem. Mi smo tada ušli u nabavku nove opreme. I ne samo te opreme, nego smo naručili još jedan GPS sistem, pa smo naručili, a podsjetit ću se još jednu stvar, sad mi pada na pamet. Ta oprema i to, ta zaštita investicije o kojoj oni govore. Investicija je upravo ta oprema koju je grad platio, a koju, za koju nisu date šifre. Investicije u okviru te opreme, aparati za validaciju, koji su se nekoliko puta menjali i kupovali novi, a koji ničemu nisu služili. Jer aparat za validaciju je služio da bi radio obračun i logističku podršku davao o broju putnika koji ulaze i izlaze, a onda su nam isto tako dostavili da samo 25% od ukupnog broja putnika se validira. Pa čemu služi podatak za analizu kada nemate više od 25% Beograđana koji koriste javni prevoz? E, za to, za to vam je služila ta njihova oprema. Znači, da se vratim sad na ovo o čemu ste govorili. Pa smo morali da kupujemo čitave nove sisteme, pa smo morali da kupimo one nove za plaćanje kreditnim karticama, pošto u njihovom sistemu je mogao samo Mastercard, da vas podsjetim. Danas možete platiti sa bilo čim. Pa smo morali da uvodimo novo, jer u svim autobusima nije bila mogućnost zvučnog da čujete gde se, na kojoj stanici se nalazite. Sada je već u 1000 autobusa to uvedeno i to je sad taj standard, to je u okviru one verifikacije, ili kako smo nazvali na autobusima, sertifikacije, to je jedan od standarda koji svaki autobus mora da ima. Pa smo onda odlučili da idemo dalje. Pa smo uveli karte u svim trafikama koje ranije nisu postojale, papirne karte. Pa smo onda uveli novi SMS sistem koji nije postojao. Pa smo snizili kartu za duplo. A naplata nam je skoro kao njihova, za malo manja. Podsjetit ću vas, za duplo manju kartu. Kažu stručnjaci koji se razumeju jeli u javni prevoz, po znacima navoda, i u lokalnu samoupravu, kažu, pa da, ali prihod nam nije veći. Pa rešavamo prihode, podignemo duplo cenu karti i povećamo prihod. Pa je li to suština?
Pa nisam ja došao na ovo mesto da pelješim Beograđane da bi napucavao prihod Kent kartu i Bus plusu, nego obrnuto. Da probamo da snizimo cenu svakodnevnog života, a da to ne ugrozi kvalitet usluge. I mi u tome uspevamo. I pokazatelj da mnogo veći broj Beograđana plaća kartu je upravo to. Dali smo im mogućnost, malo nam je opao broj mesečnih karata. Zašto? Pa zato što koriste svi sada od po 50 dinara kartu. 50 dinara, koliko vam je to? 0,4 feninga. To ne postoji nigde na svetu, da znate. Ne postoji nigde na svetu. E to, a mi ulažemo i dalje. Pa ulažemo u informativne table. Danas ih je 1000. Želim da ih bude 4000. Pa želim da uložimo u nastrešnice. Stajališta. Čekajte, koja je razlika između čoveka koji živi, ne znam, u Besnom Foku ili koji živi u Koračici i onoga koji živi na Savskom Vencu? Kad pada kiša, što, ne pada kiša, kiša ne pada u Koračici taj dan. I on može da pokisne, ovaj na Savskom Vencu neće da pokisne, jer će stane na nastrešnicu. Ja sam postao pitan, zašto nemamo stajališta gde god postoji, to jest nastrešnice gde god postoje stajališta? Pa nemamo i zato što je neko procenio da je dosta nam je u centru grada, i, a ovi vamo, kako bi rekao Dragan Biroglić, ovi što dolaze samo u Beograd vikendima da kupe nešto u tržnom centru, oni mogu da kisnu, oni su treća kategorija ljudi. E pa meni su svi prva kategorija ljudi i neću da pravim razliku između Beograđana, bez obzira da li žive na obodima grada, u prigradskim opštinama ili žive u centru grada. Tu vrstu diskriminacije od mene nećete nikad imati i zato ćemo novac uložiti u sva stajalište, u sve nastrešnice, na svih 4,5 ili 5000 koliko ih ima širom grada i staviti informacione table svugde. To je sve novac koji mi ulažemo. Ja ne znam tačno sada, ne mogu tačno da vam kažem, zato što je proces u toku investiranja, ali ono što mogu da vam kažem, da samo taj sistem GPS-a koji je nabavljen pre 10 godina od strane Bus Plusa, pa naplaćen gradu, a nisu im date šifre, je bio skuplji nego sistem koji smo mi nabavili posle 10 godina. A vi sad uzmite u obzir koliko je tehnologija napredovala i koliko vam je danas samo jedan televizor jeftiniji nego pre 10 godina, iste marke, iste veličine, ali je zato sistem GPS-a njihov bio tada skuplji nego danas. Sva ova ostale stvari koje smo ulagali, ulagali smo da bismo podigli kvalitet usluge, da bismo smanjili cenu i da bi kao jedna socijalno odgovorna gradska uprava se ponašali po pitanju javnog prevoza, a podsjetit ću vas, uveli smo i za penzionere da ne moraju svake godine da idu i da daju tih 500 dinara i da vade kartu, nego da dobiju, kako smo je nazvali, doživotnu kartu, a dao Bog da žive 100 godina što se mene tiče. Pa smo srednjoškolcima prvi put dali besplatnu kartu, uvek su srednjoškolci plaćali, a zadržali smo sve druge povlašćene kategorije koje su do tada bile. I to danas niko ne spominje. Niko ne spominje da danas javni prevoz više ne može da se poredi sa onim prethodnim. Sad ističu ugovori privatnicima, uslovit ćemo privatnike da potpišu nove ugovore u kojima će morati kupe nove autobuse koje nisu ranije kupovali. Ispisali smo ih na desetine i stotine miliona dinara kaznih zadnjih godinu i po dana. Niko ih nikad kažnjavao nije. Zato ste imali linije 511 koje su bile najgore, raspadale se. Bukvalno, ja kažem, šta im možemo? Kaže, možemo sada i kažnjavamo, jer ih neko kažnjavao nije. Jel može se raskinu ugovor? Ne može, kaže. Zašto? Ne može, zato što je tako ugovor potpisan. E, tako više neće moći. Kupujemo nove autobuse, ako Bog da 15-20 dana, vidjet ćemo da li za 150 ili 300 autobusa odmah, naručili smo tramvaje, naručit ćemo još tramvaja. E, onaj ko ovo ne vidi, to je samo zlonameran čovek. Zlonameran čovek koji svakodnevno izlazi i kaže kako se sve raspada, kako je prevoz u gorem stanju. Da li u savršenom stanju? Nije. Ali uzmite u obzir u kakvom stanju sam ga ja dočekao. Pa pričaju o paljenju autobusa. Ja sam ovde prošli put i sad su mi izvukli te podatke. Ne mi ih ne čitam. Koja je razlika? Oni koji najviše optužuju o incidentima u gradskom saobraćaju. Pa bilo je 67 paljenja autobusa od 2008. do 2013. godine. 67 paljenja. Nekoliko smrtnih slučajeva. Nikad niko to nije napadao, jer to su stvari koje se dešavaju višestruko više nego danas. Samo što tad niste imali društvene mreže. Pa nije mogao jedan snimak u kojem se vidi neka para gde nema veze, nema vatre. Bilo je slučaja paljenja. Evo, pali se, pa se deli, pa se diže drama. Toga nije bilo pre 10-12 godina, a i nije bilo ljudi koji su bili spremni da takve stvari zloupotrebljavaju i da tuđe nesreće zloupotrebljavaju u političke svrhe. A statistika pokazuje, mi smo imali 13 paljenja autobusa za 2,5 godine. Nije ni to malo. Naravno.
Očekujemo da ćemo paljenja i takve incidente značajno da smanjimo kupovinom novih autobusa i ja sam sad rekao, ako budem bio na ovom mestu i nakon 2. juna ostanem ovde. Ali sad da ne mešam, ispašće onda da sam zloupotrebio ono, ali koliko budem bio priliku, zaista budem imao priliku, za 20 meseci, neki godinu i po do dve dana, neće biti autobus u beogradskom javnom prevozu stariji od godinu i po, od dve i po do tri godine. Izvinite, od dve i po, neće postojati. A bit će kupljeno novih preko 700 autobusa, što od privatnika, što od GSP. I u taj proces se ušlo, bez obzira ko bude vodio Beograd, evo sad da kažem. Znači, tu će da isprofitira i onaj koji dođe posle mene ako ne budem bio ja. Jer ćemo da mu spremimo čitav sistem i da omogućimo uslove koje ranije nisu bili moguće. I tako mislim stvarno da treba da bude sramota svakoga ko napada danas zaista onako baš tešku borbu koju vodimo za poboljšanje javnog prevoza, a naročito tu kad sam morao da izbacim Bus Plus koji bi ušao u sve sfere naših javnog prevoza. I videli ste koja se kampanja vodila preko medija i kako su udarali na mene, branili su Bus Plus kao Isusa Hrista. Kao Isusa Hrista su ga branili neki mediji. Zašto? Zato što su bili plaćeni za to. Stotine miliona. A sad kad ja kažem, pa gde su stotine miliona dinara, ovaj, eura odštete, prave se mrtvi, pojela maca, tako je. Nažalost. Eto, ja mislim da sam odgovorio na sva tri pitanja. Nisam, na što? Da zanemarimo sada Bus Plus, da se vratimo na nabavku nove opreme. Možete vi da zanemarite, ja da zanemarim. Hvala vam na odgovoru, precizan je. O, hvala. Da se vratimo na nabavku nove opreme. Ona je ipak nabavljena bez tendera u okviru tog projekta Belgrade Smart City i ono što je do sada poznato javnosti da je nabavka išla u tri faze, ali ne znamo iznos. Da li možemo sve, da dobijemo vaše javno sve obećanje? Imaćete informacije kada bude ceo proces završen. Znači, Belgrade Smart City nisam ja izmislio, već vlada Republike Srbije. I niko nije, kad tako kažete, bez tendera, pomislio bi neko da smo nešto muljali. Nismo mi ništa muljali. Smart City je sistem koji je uveden pre nekoliko godina, mogućnost i način, Telekom je stao iza čitavog sistema i on je nosioc čitavog projekta kao državna firma i sve što se sprovodi kroz Smart City u skladu sa zakonom Republike Srbije, da ne bude kako bez tendera, pa pomislit će neko da je nešto sam ja tu umuljao, već smo samo radili ono što je zakon dozvoljeno. Kako se bude koja faza završavala, bit ćete informisani, nema razloga da se informišete koliko je šta koštalo, ali ono što ja mislim da je mnogo važnije od toga koliko košta. Jer znate, koliko nešto košta je važno ukoliko ugrozi funkcionisanje grada. Ako ne ugrozi funkcionisanje grada, poboljša se usluga, a prema građanima se smanji, pa onda to znači da je to upravo veština i umeće oni koji vode grad. Jer sada su počeli da mi zameraju zašto karte za prevoz nisu skuplje. Kažu, koliki je prihod? Hoćete da povećamo kartu za prevoz 3 puta? Pa onda izađite pred Beograđane i reći, ja kad dođem bit će 5 puta skuplja karta. Nikakav problem. Ja to neću da kažem. Ja ću sve činiti da karta bude jeftinija, a da usluga bude bolja. Zašto? Zato što mislim da znam to da uradim. I da niko ne bude ugrožen. I kao što sam našao 150 miliona za socijalne mere iz aktuelnog budžeta grada. 150 miliona eura. Nije nama niko povećao budžet. Nismo tražili od Republike da nam da pare. Ne. Iz aktuelnog budžeta grada. 150 miliona. Gde su te pare pretrošene? Pitajte oni koji su i pretrošili. Je li ugroženo nešto? Jer danas nečega u Beogradu nema što je ranije bilo. A ja ću da nabrojim na desetine stvari koje danas imaju, a ranije nisu bili. Na kraju krajeva, zato je posao gradonačelnika, pored političke funkcije, koja nije mala, i zanatski posao. I zato na mesto gradonačelnika ne može tek tako da ide onaj koji misli da to može da radi. Već morate da imate neki minuli rad u lokalnoj samoupravi, barem u nekoj gradskoj opštini, zato što znam po sebi koliko mi je trebalo vreme. Ali dobro, to je sad pitanje za one koji misle da u životu sve pada s neba i da je sve lako i da samo pljesneš prstima i da ništa nije lako. Ništa. Izvolite. Dina Cepenim, televizija Nova, moje poštovanje. A na osnovu čega tvrdite da će Kenkar da dobije 1 milion, iako traži 17? Hvala. Pa vi znate da što se vas tiče kao sa vašom sestrinskom ili bratskom televizijom N1, ja više nemam tu vrstu komunikacije na koju ste vi navikli, zato što ste zloupotrebili svaku vrstu moje dobre volje, prilike da možete me pisati šta god želite,
prilike da možete da me pitate skoro uvek nešto što nema veze sa aktuelnom temom. Ja sam onako zaista detaljno, precizno uvek odgovarao, a vi ste jednako detaljno i precizno lagali, zloupotrebljavali, manipulisali, krivili, falsifikovali svaku moju izjavu. I nisam ja doneo odluku da sa vama više ne razgovaram na taj način, zato što imam nešto protiv vas, lično. Vas čak prvi put danas i vidim, vi niste imali prilike da dolazite ovde, niti što imam nešto lično protiv bilo koga. Već zato što ste sistemski se trudili da lažete ove ljude koji vas gledaju, da biste kao meni naneli neku političku štetu. Nisam baš primetio preveliku štetu da ste mi naneli, moram da vam priznam. Ali to čak više nema veze ni koliku štetu vi nanosite. Ja ne mogu da dozvolim da participiram u lažima koje vi servirate u vaše ime, da ja budem deo toga. Pa lažite u svoje ime, nemojte u moje, jer način na koji ste zloupotrebljavali moje obraćanja, moje govore, kako ste ih falsifikovali, sekli, kako i danas to radite, je meni bila moja obaveza da prekinem svaku komunikaciju s vama i da ponavljam, jer i to nećete da kažete, ne da prestanem da vam odgovaram na pitanje zašto se vas bojim, jer vas se nikad bojao nisam i na svako pitanje sam odgovorio, već zato što neću da dozvolim da lažete, mažete, muljate, falsifikujete, sečete, zloupotrebljavate i sprdate se sa narodom koji vas gleda. Ja više to sa moje strane neću da dozvolim i svaki put ću to da vam kažem, pa vi sad opet idite i kukajte unsu, nunsu, bunsu, vunsu, ne znam ni kako se zovu ta udruženja, ali neću to da dozvolim. Neću to da dozvolim i to je razlog zašto vam neću sad odgovoriti na to pitanje, a da ste hteli da pratite sve o čemu sam ranije govorio, pa čak i danas, ako vas ne bude mrzelo, vratite na tom vašem snimku, vidjet ćete da sam dao odgovor na to pitanje koje ste postavili, zašto neće dobiti ne milion, nego je pitanje da će oni nama trebati da plate. Mislim da sam baš detaljan bio vašoj koleginici sa Insajdera na tu temu. Izvolite. Evo, hoće samo da još jedno njihovo, pa ćete vi. Ajde, u stvari, što bi im čekali, ajde, poštovani. Dobro. Da li postoji mogućnost na ovim malim zelenim površinama koje jesu, da se zasadi neko drvo? Jest. To je pod jedan. Da se i ovdje zasadi nešto. Ovo je parking gore koji je urađen. Nikada nije završeno. Tamo je ostavljeno poslije 2-3 parking mjesta da se uradi i obeleženo je prilike metra sa metar. Nikad nijedno drvo nije zasađeno. To je moje pitanje. Kao u pravu ste potpuno, evo sad ispašće da smo namestili ovo, a stvarno vas vidim prvi put u životu. Pa znam, ali džaba to, nemoj da brinete da će to tamo kad budu namestili prilog reći, evo ga, pozvao svog teču, pa ga teča mu postavio pitanje. Upravo prema što sam dolazio ovde, evo Stojičić mi je svedok, mi je poslao informaciju za gradsko zelenilo, da ćemo sačekati jer sad je doba godine kada ne može da se sadi. Sačekat ćemo jesen i na svim parkinzima, ne samo ovde, nego i onim tamo koji umeđu vremenu budemo uradili, a evo ovo je sad nova stvar jer nisam znao za ovaj ovde. Marko, molim te da vidimo, da im javimo i svugde ćemo da prođemo, da posadimo gde god možemo zelenilo drveće. Znači evo zaista su mi to javili pre nego što ću doći jer su to uzeli u obzir. A sad ovi nam neće verovati, nismo namestili ovo, ali dobro. Izvolite. Evo je ova gospođa da nam kaže nešto, izvolite. Ne želim ja. Dobro. Ovo nije namešteno jer ne vidim nikoga, naprosto to je to. A vas medije, obzirom da stalno hoćete da manipulišete s nekim, želim da pitam šta rade ovi radnici sa lopatama koji su pravili ovaj partij. Da li su oni u vašem pokušu? I zna se čija su finansijska sredstva i zna se ko je radio. Mislim da ne bi da se marginizovali i otirali ljude koji to nisu zaslužili. Dovedite ih ovde i snimite ih da vam pokažu šta su radili. Jer su danima ovde i kopali i valjali i sve život. Hvala vam. Ajde još jedno pitanje, izvolite. Uroš Matović, agencija Beta. Pa evo od jutros, mislim, rekli ste da ste ovde kao predsjednik privremenog organa, ali imam jedno političko pitanje, stranačko. Od jutros je na političkoj sceni novo ime, Kreni promeni pokret. Kako vi, Srpska napredna stranka, gledate na to? Da li možda postoji neka zabrinutost da će privući neke abstinente koji do sada nisu izlazili na izbore i sl. Pa dobro, Kreni promeni već, ne znam da li formalno kao politička opcija, ali su tu već prisutni neko vreme. Želim im sreću.
želim sreću na izborima i pa sigurno će da privuku i abstinente i građane koji budu podržali tu njihovu politiku, tako da stvarno želim im svu sreću na izborima. Nemam šta drugo da kažem. Svako onome mislim da je za pohvalu i za pohvalu kada neko ko je spreman da kritikuje, ko je spreman da daje predloge da nešto bude bolje, da je za pohvalu kada uđe u političku igru, jer samo tako možete stvari promeniti. Sa strane stajati i komentarisati je sad kako će ljudi nad njih da gledaju, koje će poverenje dobiju, pa to će da pokaže vreme, želim i njima i svima onima koji se odluče na takav potez zaista puno sreće i to uopšte nisam rekao cinično. Izvolite. Dva pitanja kažem. Jedno je, tamo ima jedan plac iza zgrade, prema školi tamo. Svi govore da je to nešto privatno, ne znam, tu si ne uređuje, ne... Zadnji put su tu buldoče došao, ona drveća počupo i šta ja znam. Šta se predviđa tu da se radi, to je prvo pitanje. A drugo, kad će autobuska stanica... Autobuska, evo sad od ovog drugog, ovo prvo nemam pojma, moram da vidim, evo Marko kaže da zna, znači to ono ne znam čija je ovaj parcela, ali ja ne znam da nešto grad tu treba da radi, mislim da, znate šta, mora da znate, puno je dezinformacija, ljudi zloupotrebljaju, ok, evo sad imate prilike, pitate pa ćemo da vam kažu, što se tiče autobuske, ona je već skoro završena i spletom okolnosti, mogu slobodno kažem negde i našom greškom grada Beograda, zahvaljujući ovom nesretnom privremenom organu koji je već šesti ili sedmi mesec funkcionišemo u nenormalnim uslovima, nismo uspeli jednu propratnu saobraćajnicu da završimo, to jest nije nabavka prošla u periodu koji sam očekivao da će proći. Ona je pre par dana završena i evo uvedeni su u posao radnici i rečeno mi je da će do negde sredine juna to biti ulica završena i da će autobuska biti puštena. Stvarno mi je žao jer je to trebalo se desi pre neki mesec, ali ako vi koji živite ovde prolazite tu da i vidite koliko se radi i da se ona zaista nije, od momenta kad smo krenuli ponovo da je radimo posle 5 godina nije se stajalo, a bit će pored nje izgrađena i veliki objekat koji će biti propratni objekat gde će biti razne kancelarije, znači to će stvarno biti prostor, videli ste i ono čišćenje sada tamo buvljaka i prosto to je potpuno drugi prostor sada u odnosu na onaj koji je bio ranije, kažem, autobuska, nažalost, eto, u odnosu na ono što sam ja najavio početkom godine, se pomerilo našom greškom, a opet s druge strane, zbog tog privremenog finansiranja koje funkcioniše u gradu već 6-7 meseci. Mi očekujemo, ušli su radnici u posjed, krenuli su da prave, da rade tu propratnu saobraćajnicu, rečeno mi je do sredine juna. Eto. Dobro, hvala vam, hvala puno.